Leto, idemo da uživamo i ne moramo uvek da idemo negde preko, možemo da obiđemo našu divnu Srbiju. Ima Srbija more, to je Srebrno jezero, je li tako? Apsolutno. Odmah pre nego da ne bude da se ništa dogovarali, ove godine sam rešila da idem po Srbiji i ja planiram ove godine leto na Srebrnom jezeru. Ja kao glasnogovornik turističke organizacije Veliko Gradište imam tu moć da vas pozovem da budete gosti Srebrnog jezera u bilo kom od naših objekata. Znači, vi birate gde želite da dođete. Mi imamo jako puno smeštajnih kapaciteta od 4 zvezdice pa do privatnog smeštaja. I ja ne govorim samo o Srebrnom jezeru, zato što smo mi sad jedna veoma zaokružena turistička celina. Čekaj, odakle ste vi? Od Golubca do Srebrnog jezera do... Sad već širimo do Rama. Ramska tvrđava je novcem turske jedne agencije, milijun i po evra. To je najbolje očuvana turska tvrđava... Bajazita drugog. Da. Koja se renovira i ovih dana se otvara. Evo, vidim, evo, ljudi. Mi smo ove fantastične cene gledali. Ovo je naš park, Aqua Park. Ovo je hotel sa 4 zvezdice. Mi imamo i takmičenje u pesku. A sada ovih dana su Carevčevi dani. Dakle, Carevčevi dani su od 8. do 12. jula. Vlastimir Pavlović Carevac i sela Carevac. I najbolji mladi violinisti dobijaju poklon violinu. Romantična večera pored jezera. Apsolutno. To je puno manifestacije. To nije uopšte... Evo, brodovi. Imamo dva broda. Brod Ana i brod Silver Lake, koji možete da putujete i da popijete piće, da pojedete nešto i da odete da obiđete našu renoviranu golubačku tvrđavu. Čekaj, dok ovo može? Može da se ide sve do Đerdapa i tako i radi. Gde je izlaz iz jezera? Ovako, jezero je zatvoreno. Jezero kao jezero nije plovno, tamo je zabranjena upotreba penti osim na struju. Jezero ima 14 km, nastalo je kad se pravio Đerdap. To je jedan deo... To je veštačko jezero. 7 metara niže od nivoa Dunava, gde se peca, gde se odmara i kupa. Na jezeru ima puno što objekata za ishranu, što objekata za zabavu i rekreaciju. Odnosno, sve zanima ga, je li ta voda dobra, čista, ispravna? Tehnički ispravna za kupanje, uz obavezno tuširanje posle kupanja, ali to je vaša stvar, vaše lične higijene. Zavod za zdravlje iz Požarevca je radio analizu vode i voda je ispravna. Voda dobije u avgustu malo tamniju boju zato što se podigne mulj od kupača sa dna, ali mi to rešimo. Rešavamo svake druge godine usisavanjem dna jezera. Gospoda koji su vlasnici Silver Lake-a su to već jednom uradili. I ja moram da kažem da mi bez novca, mi smo jedna siromašna opština, bez novca vlade Srbije ne bi mogli da završimo te velike objekte, kao što su sanacija tvrđave u Golubcu. Ja ovog puta velikodušno pominjem i Golubac. Golubački grad je potpuno uređen, ima pristan za međunarodne kruzere. Zatim tvrđava Ram se završava ovih dana, bit će svečano otvaranje. Evo vidimo, dolazi Jedrića. Čekaj, ovo je Ram tvrđava pre... Ona sad više ne izgleda tako. Ne izgleda. Pre rekonstrukcije. Kao što i Golubački grad je renoviran. U vrhunskom je nivou sad. Ovo Turska, a... Evropa 8 miliona eura sa prokopanim tunelom, sa pristanom za kruzere i tako dalje. Mi ne smemo zaboraviti Požarevac. On ima ljubičevske konjičke igre prvi vikend u septembru, što je divna manifestacija. Znači, sve je povezano. Pa kako da ne? Pa tu se odmah u Kostolcu nalazi Viminaciju. Pa Lepenski vir, 45 minuta od Velikog Gradišta. Znači, jedan turista koji odsedne u Velikom Gradištu i uzme sebi hotel ili privatni smeštaj, ima veoma, veoma značajne na evropskom nivou. Sat i 10 minuta. Put za Požarevac, odvajanje za Srebrno jezero. Vas dvoje morate doći da nam budete gosti, da vam ja to sve objasnim. Ako imate nekog svoga u zatvoru, zabeo, možda svratite kad je... Znate vi, gospodine Mariću, kad je Miloš Obrenović držao govor i rekao, dragi moji Požarevljani, šta hoćete da ovo knez napravi, kaže jedan čiča. Pa napravi nam zatvor, da nam deca ne idu daleko od kuće. Tako je, tako. Samo da najavim ove datume. To mi je jako važno. 19. i 20. su Alaske večeri. Evo ja da zapisujem da bih znala kad ću. To je kuvanje kotlića sa ribom, riblja čorba, deli se narodu, bude 150 učesnika. To će Katarina Vojtić probati. Onda imate 2. avgusta vašar, pravi onaj originalni vašar. Evo, to će Katarina da igra na stolu. Ću da igram na stolu. 2. i 3. je ujedno i gitarijada, 4. po redu. Mladi, hoće da naprave malo i nešto pomaka sa rock'n'rollom. Zatim 10. je pasuljada, tu smo prošle godine se sa gospodinom Šešljom raspravljali, on se ljuti, što mi nemamo originalni pasulj gradištanac, nego kupujemo u prodavnici Made in China. To je tačno. Ja sad apelujem na poljoprivrednike. Kineski pasulj? Pa piše, gradištanac Made in China, Tetovac Made in China, Azerbejdžan. Pa to jeste vaš.
Evo, ja sam sad zamolio, imaju ovi iz Silver Lake jedan veliki plac koji je trebao da bude, biće verovatno jednog dana, za igrače golfa. Da to umjesto sojom zasade originalnim, genetski izvučenim iz naroda od tih seoskih kuća, semenom pravog. Ne, svi izvlače iz naroda. Sve. Svi izvlače iz naroda. Imamo li još neke datume važne? Važni datumi su i Ramski sutoni, pesnički dan iz 17. avgusta. U septembru je međunarodni 11. festival Sila Fest dokumentarnog etnofilma. Međunarodna vi. Likovna kolonija je također u septembru. Zatim dobro, to ćeš doći. Nije, ovo sada leti. I Japurijada u novembru. Znate šta je Japur na Vlaškom? Ne. Zec. Takmičenje u kuvanju zečih paprikaša. A ima neki da se, ja mislim neki da se maže, se gnjave oni da jedu. Tako da. Dobro, ništa, ja dolazim na vaš. Izvolite. Evo. I onda ćete imati izveštaj, dragi gledalci, direktno nakon toga kad budem došla, kako je bilo na vašaru Srebrnom jezeru i onda ćemo pomenuti sve one datume koji kasnije dolaze. Dogovorili smo se sve. Ja samo mi se za danas toliko. Tamo neki može. Da. Hvala nesuđeni uredniče televizije. Evo recimo. Šta to bi se? Ajde sad objasni kratko, ljudima. Kraj. Trebalo je da budeš zvezda BK televizije. I Bogolju Karić je rekao, dovedite onog pileta. Misli je na mene. Da. Koga ste vi doveli? A ko je došao? Deki je. Deki Pantelić. Neko je uvalio Deki umjesto mene. Neko je mislio da je Deki pile? Ne, da. Nije. To nije. Neka priča dobro. Koja ja ne znam ni da li. Vi ste bili urednik tada. Da, i onda je, istina, i onda je pile došao, kaže, on je tražio mene, nije njega. A ne znam li to istina? Sudbina. Stvarno. Sudbina je li šta Sudbina je takva. Sudbina se poigrala s tobom. Bile, hvala puno. Hvala vam. Vidimo se, hvala, družimo hvala. Se. Kolega Mariću, hvala i vama. Završili smo za danas. Dragi gledalci, hvala najlepše. Vidimo se i sutra u isto vreme na isto mesto. Prijatno, uživajte. Hvala.